Ćao drugari! Da li ste spremni za još jednu epizodu Cece Perece? Šta danas pravimo? Sladoled. Šta nam je potrebno za sladoled? Mleko. Dobro. Šlag? Šlag. Dobro. Miševac. Dobro. Špric. Špric i kornet. Kornet. Bravo, i koristit ćemo plavu boju da ubacimo u šlag i topping od čokolade. Prvo što radimo, sipamo mleko u šlag. Bravo. Ajmo mikser. Ne, ja. Ti mutiš, drži. Drži čvrsto. Mora skroz da umuti lepo. Ne, još. Sada ćemo da uzmemo kad smo umutili šlag i da odvojimo pola da nam ostane belo. Dosta? Da. Dobro. Dosta. Staviti u kašiku. Da probaš. Je li lep šlag? Lep? A ovdje ćemo da sipamo malo plave boje. I da mutimo. Mutit će se naše uče. Da. Ajde ti. Dosta. Dosta. I sad ide jedna mi. Je to najslađe? I tati. Evo jedna teji. Izvoli. I sada ćemo da sipamo beli šlag prvo u špric. Da napunimo. Daj meni sipaj ovdje. Kakaj. Ajde Mija, stiskaj gore. Ovdje. Guraj to na dole. Čekaj, polako. Šta je to? Sladoled. Čekaj da napravimo sve da vide drugari koliko mi sladoleda imamo, može? Pa ćemo da jedemo posle. I da se umažemo, može? Sada pravimo plavi sladoled. Hoće, evo ga. Uzmi još. Bravo! I ovaj je gotov? Da. Tako? Papa. I sada uzimamo čokoladu. Može? Da. I ajde sipamo sad ovdje. Ajde stiskaj gore. Pomogni tati. Gotov? Daj. Jećemo tako i beli? Daj mi. Evo. Beli. Evo i beli. Ajde pomogni. Dosta. Daj mi. I evo naše sladolede su gotovi. Evo jedan degustator. Čekaj, ovo tekani. Ovo moramo ceki. Ćao drugari, vidimo se za 7 dana, pravite sladoled, šaljite nam slike i budite nam dobri. Ćao!